Zdravo, dragi moji, dobrodošli na kanal i dobrodošli u jedan novi video. I kao što možete vidjeti po naslovu, dobrodošli u favorite, polugodišnje favorite za kojima malo kasnimo. Kasnim iz opravdanih razloga, zato što sam pre godišnjeg odmora snimio nekoliko videa da bi mogu da ih puštam dok sam na godišnjem odmora, jer sam bio mjesec dana u Srbiji. I nekako se desilo da mi je taj video ispario, odnosno ovaj video mi je ispario koji je bio sniman kao umjesto ovog videa. Tako da sam morao sačekati da se vratim sa godišnjeg odmora da bih ponovo snimio ovaj isti video, zato što je ovaj prosto dobio noge, nestao je. Ne znam kako, ne pitajte me, nemam pojma šta se desilo. Da li sam ga slučajno obrisao, da li se uopšte nije snimio, šta je bilo i šta se desilo, pojma nema. Misterija. Uglavnom, ako želite znate koji su bili moji polugodišnji favoriti, odnosno favoriti u prvoj polovini ove godine, ostanite uz mene iz ovaj video. E pa, dragi moji, drage moje, ako želite saznate koji su to favoriti na pravom ste mjestu, hvala vam zato što gledate, hvala vam zato na podršci i ovo je pravo vreme da pritisnem na vas zvonce da se obavite u svakom narednom videu. Ako niste dosta, da se subscribe na moj kanal, lajkujete, šerujete i komentirate. Krećemo sa favoritima polugodišnjima, favoritima prve polugodišnjima, već sam rekao o čemu se radi, uglavnom krećemo. Da li da idemo redom ili da idemo neredom? A idemo redom. Prvo, naravno, idu favoriti, polugodišnji favoriti što se tiče nege kože, a za to je definitivno zaslužen The Ordinary hialuronska kiselina. Ovo je 2% hialuronska kiselina plus vitamin B5 unutra. Ovo je nešto što je neizostavno u mojoj rutini nege kože. Svaki dan ga koristim, svakodnevno ga koristim. Da li samo to, da li pre dnevne kreme, uglavnom koristim hialuronsku kiselinu. Kako koristim? Već sam vam u nekoliko videa pomenuo i objasnio i dao prosto tips and tricks kako se koristi ovo, jer ako ste možda ranije isprobavali pa ste skontrali da vam ne odgovara, možda zato što je pogrešno koristite. Znači, hialuronska kiselina vezuje vodu u vašoj ili na vašoj koži. Ako nema odakle da veže vodu, ona povlači vodu iz same kože i vezuje je u te molekule, ili kako to već da objasnim, nemam pojma. Uglavnom, ajde da kažemo, pravilno korišćenje i pravilna upotreba hialuronske kiseline jeste da je nanesete na vlažnu kožu. Znači, da dok niste isfrotirali kožu, dok imate još uvek vode na koži, stavite par kapi ovoga, umasirate i onda posle toga idete normalno rutinu vašu za negu kože. Da li koristite dnevnu kremu, da li koristite noćnu kremu, da li je toner, da li je šta god da koristite nakon ovoga, možete koristiti nakon hialuronske kiseline. Znači, bitna stavka je da je stavljate na mokru kožu. I definitivno, verujte mi, definitivno će promeniti vaše mišljenje o hialuronskoj kiselini ako nije do sad. Nakon toga, već sam pomenuo, čini mi se negde sam pomenuo? Ili sam pomenuo u ovom videu, pa mi je deja vu trenutno, jeste neutrogenina Hidroboost najkoncentrat. Znači, ovo je, mislio sam da je i ovo drugo neutrogenina, ali nije. Malo sam se zezno. Uglavnom, ovo je prva stvar koju sam bio kupio i isprobao i koristim je od tada. Znači, još malo sam pri kraju, znači imam možda još za večeras, možda još za jedno mazanje, eventualno dva. Ovo je kao noćna koncentrat, noćna krema, da tako nazovemo. Znači, nega kože tokom noći. Znači, nanesete ovo, bude malo lepljivo lice, ali nakon izvesnog vremena upije, tako da eto, možda mu ostavite da, ako planirate da isprobate ovo, da možda pola sata, recimo, pred spavanja namažete na lice, da date vremena da koža apsorbuje i upije i onda odete na spavanje. Doduše, ne ostavlja neke flehe na jastuku, odnosno jastučnici, tako da ja ga bukvalno pred spavanje, znači, operem zube, umijem se, namažem ovu kremu, legnem u krevet, par minuta gledam televizor, pošto obično toliko treba, ja volim da imam samo background noise, i zaspim i ujutro kad se probudim, koža bude savršena od ovoga.
Znači, neutrogena hidroboost night koncentrat. Druga stvar koju sam takođe mislio da je u pitanju nitrogena, odnosno, kako se tako zove? Neutrogena, jeste ovaj Hydra Skin Effect Refreshing Day Gel, odnosno, od Nivea. Znači, izgleda slično jako izgleda pakovanje, kao što možete videti. Ovo koristim svakodnevno, znači, uradim ovo, znači, umijem se, stavim, dok mi još ovo lažno lice, stavim hialuronsku kiselinu i nakon toga odmah utrljam ovu dnevnu kremu, odnosno dnevni gel za hidrataciju od Nivea. Savršeno, evo, kao što možete vidjeti, skoro prazna. Znači, imam za još možda dva dana, morat ću dobim da dokupim. Znači, super mi koža izgleda od ovoga, toliko onako plump dođe koža da, ne znam kako koji izraz iskoristim na srpskom da bi to objasnio osjećaj, ali koža smanji se, ne znam zašto i ne znam kako, ali se definitivno smanji vidljivost pora. To ću vam obećati, bar tako deluje na mojoj koži. Znači, ja prosto gledam moju kožu, ne prepoznajem je nakon, znači, ne istog momenta kada stavim ova dva proizvoda na sebe, nego nakon, recimo, pola sata, sat vremena već počinje na sebi, do kraja dana, znači, sa ova dva proizvoda, moja koža izgleda nikad bolje. Nikad bolje. Eto, to ću samo reći. Znači, to su mi favoriti što se tiče nege kože, a kada smo kod nege, definitivno moj omiljeni jeste Nivein za tuširanje, onaj gel kruške koje me prati, svi znate, neću da dosadim se, Bogu sveću, neću mnogo da ponavljam, i sva sveća ne imam ga, da vam ga pokažem u ovom videu, a isto tako svi koji me prate, stvarno možete pogledati empty se, bilo koje, jer će u svakom biti, jer su stvarno moji favoriti, non stop svih trošim i non stop himom u empty-sima, jeste 1 million od Paco Rabanne parfem i Nivein Black and White Invisible Roll-On. Znači, ovo su moja dva omiljena proizvoda što se tiče mirisanih nota, da tako kažemo, i prosto nege tela. I to bi bilo to. Smo završili sa negom, nismo još. Ajde, kad smo već kod nege, ja sam jedan od onih nevernih Toma, što, bar što se ovoga tiče, ne znam koliko sam pominjao i koliko sam pričao u videima, da imam definitivno nasljeđenu paradentozu, imam problema sa desnima, sa zubima, katastrofa. I uglavnom sam krenuo kod stručnjaka za desne ovde, specijalistu za desne. I urađeno mi je dubinsko čišćenje zuba i ispod desni i da ne pričam kompletnu proceduru koju sam odradio, ne bi li zalečio bar desne, jer prosto paradentoza ne može se izleči, može se uspori samo. Taj čovjek mi je preporučio, do tada sam ja, ono kad god mi neko kaže, koristio sam naravno četkicu za zube za pranje zuba. Bio sam ubeđen da što čvršće četkica, to bolje pere zube, uglavnom, u realnosti to nije tako, treba vam mekana četkica da s mekanim dlačicama da ne oštetite zubnu gleđ i da ne oštetite desne, ali prosto, čovjek se uči dok je živ, to da je dok reći, tako i ja. I ja sam bio ono kao, pa mislim, koja razlika sad između četkice električne i četkice ove obične, mislim, ja mnogo bolje to sa rukama i mogu da odradim i dole, nego četkica koja samo vrti u krug, razumete, i to je neko bilo moje mišljenje. Jer sam, kao što rekao na početku ove priče, bio neverni Toma, međutim, ja otkad sam uzeo ovo, nakon što sam otišao kod specijalisti i on mi je rekao da treba da koristim električnu četkicu, moja higijena usta i zuba i desni se promenila za 360 stepeni. Znači, od tada više nikada neću se vratiti na običnu četkicu, znači koristim isključivo ovu četkicu, znači bukvalno menjate samo ove dodatke. Ovo vam stoji u kupatilu, na svom punjaču, znači imate punjač, stavite ovde ovaj đavo da vam stoji. I kada vam treba iskoristite, možete koristiti pod tuše, možete koristiti nad lavabom, dok se umivate, dok radite onu ličnu higijenu. Znači, savršena stvar. Ono što sam ja primetio je da je razlika od kada sam počeo koristiti ovo, jeste da moji desni više ne krvare. Znači, ja sam svako pranje zuba, nije to bol, znači nemate bol, ali prosto kad krenete perete zube,
vidite kad ispljunete ovaj, prosto pastu i pljuvačku i sve, ovaj, da ima i krvi, odnosno sukrvice. Ovaj, od kad sam ovo počeo da koristim, nikada više taj problem nisam imao. Znači, evo ima već, sad sigurno već godinu dana, možda da ima godinu dana, ali ajde da kažemo, neki ima godinu dana, ovaj, znači, ne vraćam se, eto, bio sam, nikad ne recite nikad, ja se volim tom parolom, ali eto, ovaj put sam opet ostao nevjerojatno toma, dok nisam isprobao ovo, znači, ovo je definitivno jedan od mojih favorita kojih ja vas molim da ga isprobate ako ga niste do sad isprobali. Znam da je možda malo investicija u samom startu, ali mislim da se kasnije isprati, jer koliko ove četkice bi trebalo da menjate, bar jedno mesečno, ako ne i ranije, ako ne i u dve nedelje, ovaj, jer kažu da na četkici za zub, kod toga mu stoji u kupatilu ovaj, i blizu je WC šolje, kažu da na četkici za zub ima više bakterija nego u WC šolji. Pa sad se vi zapitajte. Ovaj, tako da, da, s obzirom kad bi sabrali koliko para potrošite četkice za zube obične, a kad kupite ovo, samo menjate ove, ove umetke, ovaj, definitivno, definitivno je moja topla preporuka za sve vas. Ovaj, pogotovo za sve vas koji imate možda problema sa desnima kao što sam ih i ja imao. Ovaj, tako da, eto, to bi bilo to. Malo se odužilo sve ovo što se tiče higijene, ali prosto morao sam da podelim sa vama šta je bio moj favorit definitivno u prethodnih 6 meseci. Ovaj, ok, idemo dalje. Idemo na šta idemo? Idemo na primer, izvinjam se, sad ću roviti zato što želim da idem iz početka. Ovaj, znači, za primer definitivno favorit u prethodnom periodu jeste Elfov Putty Primer. Ovaj, neću mnogo pričati o njemu zato što sam govorio u mnogim prethodnim videima. Odlična stvar za nekog ko ima problema sa proširenim porama. Lepo bluruje, lepo drži šminku, lepo hvata šminku. Ovaj, pomaže da se ne prosijate, pogotovo zato što ima i mat verzija ovog istog, a i sjajna verzija ovog istog, tako da možete izabrati vašu, ako imate suvu kožu, masnu kožu, normalnu kožu, ovaj, ili naravno od efekta koji želite da dobijete na kraju. Znači, ja koristim ovaj normalni i imam i mat verziju, ovaj, odlična stvar. Ako vam treba primer da vam blure pore, isprobajte Elfov Putty Primer. Idemo dalje. Gde smo stali? Gde smo došli? Gde smo stigli? Stigli smo do korektora i tečnog pudera. Za tečni puder sam definitivno izabrao da mi favorit bude ovaj Juvia's Place I'm Magic Velvet Matte Foundation. Znači, matte jeste, ali s obzirom da ima i ovaj prefiks velvet, definitivno je, nije ono suvo matte, nego imate taj velvet i satenski finir, da tako kažemo. Ovaj, tako da nije ono flat mat površina, nego ima malo onako nešto se dešava na koži, razumete? Ovaj, tako da definitivno moja topla preporuka Juvia's Place kao drogerijski tečni puder. Za high-end puder sam se definitivno odlučio da to bude Hourglass Stick Foundation. Ovaj, odlična stvarčica, ako ste neko ko voli stick pudere, odnosno pudere u ovom stiku, jeste da je na skupljoj strani, ali zato sam i rekao da je ovo high-end preporuka i high-end favorit. Naravno da mi je jedan od favorita i Mekov i kako se zove? Gde je sad? I Estée Lauder, nisam ni pročitao, ali čim sam uvodavatio flašicu sam se setio imena. Ovaj, znači, jesu i to definitivno favoriti, ali sam se odabrao, prosto se odlučio da ipak vam pričam o ovom i pomenem ovaj puder. Tako da, super varijanta, znam da ima njihova i full coverage verzija, ovo je buildable coverage. Znači, ovo je recimo neka srednja ka jakoj pokrivnoj moći, sve zavisi koliko ga nanesete, znači možete ga naneti u manjim količinama da bude sheer, možete ga naneti u višim količinama da bude veća pokrivna moć. Odlična stvarčica, veoma laka za blendanje i ublendavanje, ovaj, lepo stoji na koži, nemate onaj cakey osjećaj, što ima nekad se dešava sa ovakvim tipom tečnih pudera, odnosno kremastih pudera, ovaj, s ovim nećete imati tih problema, stvarno je super. Ok, idemo na korektore. Za korektore sam se definitivno odlučio da izvučem iz fioke stari.
i da ga uvrstim u ovu priču, zato što jeste jedan od najboljih drugarijanskih korektora na tržištu, jeste Age Rewind ili Instant Age Rewind Eraser Multi-Use Concealer, znači najbolji drugarijski upečatljivo ček. Odličan, odličan, ja neću odmah ga pričati njemu, da sam mali milion puta ga spominjao i bio mi nekoliko puta u favoritima. Odličan, odličan drogerijski puder, odnosno korektor i kraj, tačka. Za high-end sam se odlučio da to bude Estee Lauder. Ovo je Double Wear Maximum Cover Camouflage Makeup for Face and Body. Znači, ovo vam može biti kao korektor, može vam biti kao tečni puder. Ja ga koristim uglavnom kao korektor. Treba vam bukvalno za ispod jednog oka vam treba zrno bibera. Eto, da ne preterujem. Ali ajde, za oba oka zrno graška. Toliko vam treba ovoga. Znači, može vam trajati večnost ako ćete ga koristiti samo kao korektor. Znači, da ga stavite ispod očiju, da ga stavite malo na te određene delove lica koje želite da istiknete i da posvetlite. Savršena pokrivna moć, znači, jeste onako malo na onoj težoj strani, ali ko voli full glam, ko voli full coverage, ovo je definitivna stvar koju treba da čekirate. Jeste da je skupo, ali se isplati svaki dinar, zato što stvarno jako mala količina ide daleko. Znači, bukvalno, znači, kraj. Znači kraj. Ok, da setujemo celu ovu priču. Jeste mi jedan od novih proizvoda, ali sam morao da ga uvrstim u ovaj video, jako mi je žao. Naravno da se tu nalazi Fit Me Loose Finishing Setting Powder, koji je definitivno u drugerijskoj varijanti, ali sam se za ovaj put odlučio da One Size Beauty od Patrick Stara uvrstim u moje favorite, jer od kad sam ga kupio, ima par meseci, je definitivno moj favorit, znači nosim ga, koristim ga na mušterijama, koristim ga na sebi, znači savršen za blurovanje, znači kada setujete s ovim, znači zagladi sve nepravilnosti na vašem licu, verujte mi. Znači, ovo je translucent, mislim da imaju boji, ako tražite nekog ko ima dodatnu pokrivnu moć. A ja volim da ga koristim kao translucent, ne volim da mi promeni, pošto ga mahom stavljam da setujem korektor, ne volim da mi promeni boju korektora. Tako da, ako setujete ostatak lica, možete koristiti i neki u boji. Još jedno otkriće koje sam kupio na nagovor, da ako kažemo tati, jeste CoverGirl Advanced Radiance. Mislim da se kod nas ne može nigde kupiti, možete ga vjerojatno poručiti online. Kada s ovim pređete ispod očiju, seal the deal. Znači, zapečatili ste, ne pomera se nigde, dugo traje, dodatno posvetli, savršen proizvod. Znači, ovo je 110 Creamy Natural Advanced Radiance, tako se zove. Znači, odličan, odličan, odličan kameni puder. Vi svi znate ko me prati zna bar da ja nešto ne koristim. Znači, imam u fioci par pudera, kamenih pudera i to da mi tako stoji. Skuplje prašinu, ne znam zašto ih se ne rešim, ali ovo je jedan, čini mi se, jedini koji u poslednje vreme konstantno koristim. Znači, toliko sam ga koristio da evo još malo mi čini mi se da ću dotaći i pan. Tako da, stvarno, od kada sam ga kupio, ne ispuštam ga iz ruku. Znači, nalazi mi se u torbi koju nosim sa sobom kada šunikam klijente, nalazi mi se na stolu kada radim moj make-up, znači, non-stop, da li radim drag, da li radim normalnu šminku, uvek je uz mene. Znači, eto, to vam je još jedna moja topla preporuka. Ok, idemo dalje. Treba sam pomenuti pre nego što smo se setovali. Ali dobro, ne mari da ga pomenemo sada. Ono što je bilo moje otkriće i što non stop koristim od tada jeste, definitivno volim u poslednje vreme da koristim dosta kremastih proizvoda, da li je to tečni puder, tečni korektor. Korektor, puder, kremaste proizvode kao što su bronzer, kao što su rumenilo. I kada ispomenjem iste, jesu puti kolekcije, znači puti bronzer, puti primeri, puti rumenilo. Znači, ovi proizvodi su savršeni. Savršeni. Nije velika, jaka pigmentacija, ne možete pogrešiti s njima, znači
izvinjavam se, istina. Znači, nadogradili su, znači, ako želite jači intenzitet boje, možete ga koristiti, možete ga nanositi iznova i iznova, ili ako želite manji, šir varijantu, definitivno, čekirajte Elfove puti proizvode, jer su savršeni. Lako se blendaju, lepo izgledaju na koži, kada ih nanosite sloj na sloj, ne stvaraju onaj cakey i težak osjećaj na koži, kao da imate 600 slojeva. Prelepo izgledaju i savršeni su. Znači, ako volite kremaste, ako ste neko kao jako voli kremaste proizvode, čekirajte ova dva proizvoda. Odnosno tri i puti primer. kada smo kod kamenih proizvoda, imam izuzetak i sad već svi koji me znaju, koji me prate duže vreme, znaju u čemu se radi, jeste ovi, ja se kunem u njih i u svakom videu su mi favoriti, da li favoriti godine, da li favoriti polugodišnji, ovo jeste Hourglass Ambient Light Ambient Lightening Powder. Znači, ja vam ne mogu opisati koliko su ovi proizvodi dobri. Znam da je high-end proizvod, znam da je na skupljoj strani, isplati vam se svaki sekund. Znači, svaki sekund, isplati vam se svaki dinar, svaki euro, svaki dolar, kako god da ga plaćate, isplati vam se, verujte mi. Znači, ja imam ova dva, imam ih već 100 godina, kao što možete vidjeti, češće koristim ove beli nego ove rozi. Međutim, oba su jednako dobra. Znači, ovo su proizvodi, možete ga koristiti kao prirodan highlighter, ali ga koristite za highlightovanje dodatno dijelova koje želite da istaknete. Znači, da li ćete staviti ispod očiju, da li ćete staviti na čelo, da li ćete staviti na bradu, da li ćete staviti malo na nos, na Cupid's bow, znači dodatno šta želite da highlightujete, ovo će vam dodatno još istaći. Znači, uradili ste kompletan make-up look, setovali ispod očiju, bejkovali, očistili sve i pre nego što želite da setujete ili čak ste i setovali celo lice i da dodate samo taj još jedan korak gde vam je ono kao umf ili u toku dana da setujete i još malo posvetlite i pojačate intenzitet ispod očiju. Ovo su proizvodi za vas, znači savršeno. Znači, imaju taj šimer u sebi, što vam neće dati taj suvi izgled ispod očiju, nego će vam dati dodatnu tu svežinu i sjaj, ali ne kao, sjaj kao highlighter da vam se šljašti, nego bukvalno onu svežinu sjaj. Znači, odlični proizvodi, čekirajte ih ako niste do sada. Ok, idemo dalje, da završimo sa licem. Idemo na rumenila koje sam najčešće poslednje vreme koristio, jesu ova dva rumenila od Juvia's Place, Serafina i Bella, tako se zovu. Znači, jedno je narandžasto, drugo je rozikasto. Evo, ovako izgledaju. Znači, oba koristim jednako ili ih mešam zajedno ili koristim ovaj u ovom ovde spoljašnjem delu, ovaj svetliji malo unutrašnjem delu, stvaramo nekao ombre efekat. Znači, odlična rumenila, ova rumenila su pigmentovana, tako da obratite pažnju, nemojte biti jake ruke, nego lagano, pa ako vam se ne svidi intenzitet, možete ga dodati, nadograditi, lako se blenda, lepo izgleda, dugo traje, što je najbitnije, pogotovo ako pre toga koristite Elfovo puti rumenilo. Znači, super stvarčice. I poslednji proizvod, gle, nije iznenađenje, jeste Catrice High Glow Mineral Highlighting Puder. I ono što se desilo jeste da sam jedva čekao da odem, pošto ovaj highlighter ima, pa slagat ću vas, možda skoro 10 godina, možda ne ima. Ajde, 5 sam, ovde 6, 7, ajde 7 godina ne kažemo da ima. Znam da je trebalo davno ga bacim, ali još uvijek funkcioniše. I toliko sam se obradovao da ću nakon 3 godine otići u Srbiju i vidjeti šta se sve novo izbacili nakon 3 godine i mislit ću da ću dokupiti ovo isto, ali nažalost ga više nema. Morat ću prestanem da vam ga spominjem, zato što ga ne možete kupiti. Ja sam bio ubeđen da će moći da se kupi, da je to u stalnoj postavci, međutim, nije, izvinjavam se unapred. Znači, prestat ću da ga spominjem, mislim i dalje ću ga koristiti, ali ću prestati da ga spominjem, zato što prosto nema poente, jer
jer ne možete da ga kupite, da ga isprobate. Tako da, znači, u pitanju je Catrice, po poslednji put High Glow Mineral Highlighting Powder u broju 010 Light Infusion. Ono što sam ja otišao, kada sam otišao u Srbiju, naravno sam otišao prvo u Lili DM, to mi je bilo prvo na spisku, i otišao da kupim ovaj highlighter i nađemo ovaj highlighter. Znači, boja je takođe 010, ovo je kao highlighter sa uljem u sebi, oil infused, znači ima neke tragove ulja u sebi, što bi trebalo da izgleda to kao sjajno masno, ne znam nije šta. Međutim, ja sam se razočarao u ovo. Znači, mislio sam, ajde, kao 0.10, baked highlighter, znači, isto pakovanje, isti oblik, isti, da ko kažem, kako se kaže, tekstura ista, znači taj baked highlighter, taj pečeni highlighter, misleći da će biti to ista priča, međutim, ovo ne može da se približi ovome. Ali, nažalost, kažem, nema ga, prestaću, ovaj zadnji put da sam ga spomenuo, izvinjavam se unapred. Ok, završili smo sa licem, dragi moji, drage moje, idemo brzo na, na šta, ajde idemo na oči, u stvari, da, ajde idemo na oči, pa ćemo na kraju ovaj alat. Za senke za oči sam u poslednje vreme najčešće se hvatao za, ako se ne radi o boji, znači ako nisam koristio neku boju, a kad kažem boju mislim na plavo, zeleno, ljubičasto, naranđasto, crveno, znači ako nisam koristio te onako upadljive boje, sam se najčešće hvatao za The Nude palete. The Balm, ću meni do Nude. The Balm palete, ali su sve uglavnom Nude. I imam ove tri, imam ih još par, ali ne mogu sad da ih nađem. Imam ih par malih. Uglavnom, da li sam koristio kompletne palete za ceo make-up look ili sam neke od paleta, zato što sadrže odlične matte palete, uvek su mi bile uz mene. Znači, bar jedna od ovih paleta je uvek bila uz mene i koristio sam bar jednu od ovih boja. Zato sam odlučio da ću ih spomenuti u favoritima, jer sam ih koristio konstantno. Znači, uvek mi se nalazi bar jedna u koferu koju nosim na posao. Uvek se nalazi bar jedna dok radim make-up. Da li mi možda treba crna, da li mi možda treba bela, da li mi možda treba brown, da li mi možda treba mat. Uglavnom, u ovim paletama mi se sve to nalazi. Tako da sam bar jednu senku svaku make-upu koristio iz ovih paleta. Tako da se zato odlučio. Znači imam Meet Matte Nude, imam Meet Matte Shimmer i imam What's the Tea. Ovo mi je jedna od novih paleta. Verovatno ćete je gledati u nekom od noviteta ili ste ih već gledali. Jako lepa paletica, jako lepe njase, ali čak ima i, evo ima i bordo i crveno, odnosno kako da je nazovete. Tako da imate i boje, znači nisu samo nude i samo matte. Tuša ove dve, Meet Matte, Shoemaker i nude su, da, uglavnom nude boje. Tako da super, super preporuka. Znam da su malo skuplje što se tiče drugarijskih brendova, ali vrede. Prosto vrede. Eto, šta drugo vam kažem. Idemo na, šta mi je ostalo? Obrve. Za obrve, definitivno moj favorit, svi znate da volim onaj mikro pencil i svi znate da se jako brzo troše zato što su mikro. Sama reč kaže. Ali, moje otkriće jeste ova XX Revolution Fine Brow olovka. Znači, evo, ja imam ovu olovku, koristim je konstantno, do duše, ja ne koristim puno ovu olovku, zato što prosto nemam puno da crtam. Ja više docrtavam i popunjavam, tako da mi možda iz tog razloga dugo traje, ali i ranije sam ja to radio, pa mi opet nisu toliko dugo trajale koliko i ovo. Tako da ova olovka je odlična, ako niste probali, obavezno probajte, ovo moje je u boji medium brown, odlična za ove moje miši u boju obrva i kose. Ta neka kao šućmurasto silkasta brown. Odlična, odlična olovka. Lako, nije previše kremasta, nije previše suva. Lako se barata s njom. Možete biti veoma precizni. Dugo, dugo traje, što je najbitnije. Znači, dugo, dugo traje. Verujte mi, kada i poredite se nekom od prethodnih olovaka koje ste koristili, recimo drogerijskih, definitivno ćete vidjeti razliku. Definitivno ćete vidjeti koliko će vam olovka ova duže trajati nego obične. Iza toga stojim 100%.
Kada smo već kod olovaka, definitivno nešto što sam najčešće koristio od kad sam kupio jeste Influencer Overnight od takođe Makeup Revolutiona, ova metalna kutijica sa kreonima, odnosno eyelinerima. Evo ovako izgleda, znači dobijete 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 različitih boja eyelinera, odnosno kreona, odnosno olovaka za vodenu liniju. Možda bih voleo da su fraction, znači mrvicu više pigmentovani nego što jesu, ali i dalje su odlični. I da, mislim, odlični su očigledno čim sam ih uvrstio u favorite, znači moja topla preporuka, znači za ovoliko proizvoda koliko dobijete u ovom pakovanju, ovaj, a košta koliko otprilike, ne znam, jedna high-end olovka, da tako kažemo, ovaj, stvarno, stvarno super, znači imate belu za vodenu liniju, imate crnu za vodenu liniju, imate crnu za aligner, imate žutu, zelenu, rozu, crvenu, krem, nude, znači sve što vam treba što se tiče olovaka jeste u ovoj jednoj metalne kutije. Znači, Influencer Overnight od Makeup Revolution. Gde smo stigli? Da, kod očiju smo, još uvek. Definitivno, u poslednje vreme, moji favoriti, Essence ima savršene maskare, moram da pomenem, prosto ne mogu da ih ne pomenem. Znači, savršenih nekoliko maskara ima koje imam u svojoj kolekciji, koje su fenomenalne. Neću da pomenem u današnjem videu, neću da pomenem u današnjem videu, ali ću pomenuti u današnjem videu, zato što prosto moram da pomenem u današnjem videu, jeste Better Than Sex od Too Faced-a i Ecstatic Paradise, da se tako zove, Paradise, Ecstatic, tako nešto, od Revlona, definitivno omiljena maskara, ali u poslednje vreme novi duo stupa na scenu, jesu Revlonove maskare. Znači, doduše čuo sam neke glasine da se Revlon zatvara zato što su bankrotirali tokom COVID-a, međutim, ja i dalje vidim njihove proizvode, i dalje im savjet funkcioniše, tako da ne znam koliko je to istina, koliko nije, bit će mi žao ako je stvarno istina, pošto Revlon ima dosta dobrih proizvoda, počevši od All Time Favorite pudera, kako se zove? Revlon Color Stay. Ovaj, znači old school full coverage foundation. Ova kolekcija So Fierce. Maskare su odlične. Znači, prvo sam kupio ovu, raspametila me, međutim, kada sam ovo isprobao, novu, znači ovo je Eyes Wide Open So Fierce maskara. Ludilo. Znači, ludilo. Morate isprobati obavezno. Revlon, Eyes Wide Open maskara. So Fierce kolekcija. Obavezno da isprobate. Gde smo? Završamo sa očima. Da, definitivno all time favorite jesu Ardell Wispy strepavice. Svi znaju o tome, svi ih koriste. Ja ih koristim od kad sam počeo da radim make-up, znači evo ima 10 godina kako se bavim šminkerajem. Moje prve su bile Ardellove i moje zadnje su Ardellove. Da, nisu još, ali do dana današnjih koristim, znači kupujem ja i ostale s obzirom da se bavim ovim čime se bavim, isprobavam, testiram, ali se negde uvek vratim na ovo, pogotovo kada je reč o klijentima, znači ovo uvek postoji, bar jedno bakovanje u moje make-up torbi, znači all time favorite i za ovo polugodišnje favoriti takođe, super, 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 super. Ok, idemo da završimo sa usnama. Naravno, za usne moram da pomenem Maybelline i da pohvalim Maybelline, zato što su onako stvarno izašli sa dosta dobrih proizvoda u poslednje vreme i jedni od proizvoda su ovaj ink vinil, super vinil ink, superstay vinil ink i superstay kolekcije. Odličan, odličan, odličan proizvod, dugotrajan, kiss proof, znači možete jesti, možete piti, možete se ljubiti, neće se skloniti sa usana. Ono što je bitno, jako svi napominju, je čujete ovu kuglicu, dobro ga promućkate pre nego što nanesete i kažu da ga treba naneti u jednom sloju. Znači, vum,
Vum! Zduže, ja sam ga koristio i u više slojeva i nije promenilo ništa, ali kažu da ako želite da go traje samo jedan sloj i završite priču, ostavite se osuši sa malo otvorenim ustima. Znam da zvuči se vas zakomplikovano, ali to su vam bukvalno sve sekunde u pitanju. I odličan, odličan proizvod. Znači, s obzirom da je vinil, znači nije potpuno mat, ali nije i sjajan kao, kao što su sjajni ruževi, recimo, kao kad stavite sjaj preko. Znači, nije toliko sjajan, ali nije ni ono totalno mat. Tako da, odlična, odlična stvarčica. I takođe, ako želite malo sjajniju verziju ili varijantu, ovaj Maybellinov Lifter Gloss sa hialuronskom kiselinom, odličan sjaj. Odličan. Znači, fantastičan sjaj za usne. Dugo traje, nelepljiv, jako lepo izgleda na usnama, samo na usnama, preko mat karmina. Znači, super, super, super stvarčica iz drogerije. Znači, ako niste čekirali ova dva proizvoda, obavezno ih čekirajte. I foto finish, dragi moji, drage moje. Završavamo ovaj video sa definitivno četkicama, favoritima. Definitivno su moji favoriti, definitivno u poslednje vreme, su četkice koje su, kako ih zovu, kao mačije šape oblika. O čemu pričam? Evo, nadam se da možete videti o čemu pričam. To su četkice ovakvog tipa. Znači, imaju ovu kosu sečenu, tako bukvalno da je kao šapica. Kada nanesete na lice ili kada stavite oko na površinu, bukvalno kao šapica izgleda od vašeg kućnog ljubimca. Znači, ovo je Kikova 07, ovo je za praškaste proizvode, odnosno za pudre, za setovanje. Znači, super stvar otkrića. Ovo mi je nov proizvod od duše, ali sam ga morao uvrstiti u ovo, zato što obožavam, od nedavno. Od ove godine obožavam ovakav oblik četkice, a sve je krenulo sa ove dve četkice. Sve je krenulo sa Real Techniques 242 četkicom, koju koristim isključivo za korektor i predaju ispod očiju, da li za setovanje, da li za nanošenje korektora, da li za razbledavanje korektora. Savršeno leže, ima tu flat pljosnatu površinu s kojom lepo možete utapkati i rasporediti proizvoda, a da ne upije puno proizvoda, zato što ima kao, skoro te kao duo fiber tlačice. I Flower kozmetika od, ovde nema broja, od Drew Barrymore, znači njen brand je drogerijski brand, ona takođe izašla sa tom tipa četkicom, samo što je prosto manje površine. I jedna od mojih omiljenih za setovanje ispod očiju, najčešće koristim za onaj, ovo je moj duo, znači prosto je, ovo je moj duo, znači Hourglass Ambient Highlighting Powder i Sephorina Pro Angle Contour Blush Plat 75. Znači, kosa sečena, bukvalno kao ona četkica za tečni puder. Ja je isključivo koristim ili za nanošenje, kao što koristim ove mačije šapice četkice. Zato sam koristio ovo dok nisam otkrio ove, a ovu sad koristim isključivo da upekujem, da natapkam i natopim i dobro utapkam, utabam ovaj highlighting powder na predaju ispod očiju i na ovaj deo i na ovaj deo. I na ovaj deo. A nekad i povučem lajne ispod obraza. Tako da, odlična, odlična četkica koju niste probali i odlično ide uz, kažem, ovaj proizvod. I poslednja, ali ne ništa manje bitna četkica jeste moja omiljena četkica za blendanje, omiljena blender četka jeste Nixova, gde je broj? Broj 16. Omiljena četkica za blendanje, ako se upotrazi za savršenu četkicu za blendanje, ovo je odlična stvar. Odlična četkica, odličan alat, odličan proizvod jeste da je savršene veličine, nije previše mala, nije previše velika, nije previše tvrda, nije previše mekana. Savršenog oblika, dovoljno fluffy da možete razblendati senku, dovoljno ne fluffy da možete naneti senku. Prosto jednom reču savršenstvo. Znači, ako ste u potrazi za savršenom blender četkicom, ova četkica će vam rešiti sve probleme, verujte mi. I
poslednja stvar koja je onako skroz random, ali kao što sam morao spomenuti čak i za zube, tako moram spomenuti i ovo, dok ne krenete da radite sa tim, ne znate da vam je potrebno. Jeste ovo čudo. Znači, ovo vam je ventilator koji dođe uz ovako jedan stalak koji vam može stojati na vašem vanity u ormariću, da li u kupatilu, da li gde god da radite šminku. Meni stoji ovde u mojej sobi gde snimam i šminkam se. Ovo je prosto tu ga koristim non stop. Znači, svako setovanje lica sa setting sprejem, svaka hidratacija lica, prosto da ubrzam proces sušenja, znači bukvalno, znači, a sad je prazan, treba da, a nije, evo ga radi. Znači, bukvalno, ima tri jačine, znači, bukvalno 3 sekunde osušeno lice, ugasite ga, stavite ga na pult i stavite na stočić, milina, znači, ne znate da vam treba dok ne krenete da ga koristite. Znači, verujte mi, preneće šminkanje na sledeći nivo, verujte mi. I naravno ubrzati vam proces celokupan. Znači, bukvalno dobijete punjač uz njega, utaknete ga ovde na punjač, napunite ga, stavite ga na ovaj stalak i uvek vam je na dohvat ruke. To je bilo to, dragi moji, dragi moji. Nadam se da ste uživali još jednom druženju sa mnom, nadam se da ste uživali još jednom videu, nadam se da ste uživali još jednim favoritima. Ako tako znate proceduru, subscribe, share, like i obavezno mi napišite u komentarima vaše omiljene proizvode, da li ste isprobali neke od ovih proizvoda i ako jeste, koji su vaši utisci o istim. I ako imate neki predlog da isprobam nešto novo, obavezno mi ostavite u komentarima. Bio bih vam veoma zahvalan. Ako imate neki predlog, neki novi video, slobodno mi ostavite u komentarima i do sledećeg druženja, gledanja, slušanja. Ljubi vas i voli. Vaš deki. Love you guys, bye. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's